Ludilo se sprema. Već je najavljeno da treća sezona realitija programa Zadruga počinje 6. septembra. Duže vreme se šuška ko će se od učesnika naći u Beloj kući. Podsećamo da Željko Mitrović za ovu sezonu je pripremio mnoštvo novih stvari koje će sačekati zadrugare u imaginarijumu. Počev od pametnih robota, pozorišta, podvodnih prostorija, ali i prostorija koje će se naći u vazduhu. Ekipa danas je ispred televizije Pink uhvatila još tri nova učesnika koja ćemo imati prilike da gledamo na malim ekranima za nekoliko dana. Prva se na snimanju profila pojavila Marija Milošević. O Mariji nismo uspeli mnogo da saznamo jer se preplašila našeg objektiva, ali očigledno se videlo na iskustvo stajanja pred kamerama i fotoaparatima. Sljedeći koga ćemo gledati u Zadruzi 3 je poznati estradni menadžer Rade Lazić. Radeta smo mogli vidjeti u društvu svih javnih ličnosti, ali u društvu mladih i zgodnih devojaka. Nakon Radeta Lazića se pojavila mlada i zgodna ekonomistkinja Jelena Pešić. Jelena se dugi niz godina bavi ekonomskim poslovima i administracijom u ozbiljnim firmama u Srbiji. Jelenin cilj ulaska u Zadrugu 3 je da dokaže sebi da ona to može, ali naravno veliki motiv samog ulaska jeste i novac. Ovo su samo neki od učesnika, spisak zadrugara svakim danom raste, tako da verujemo da će biti nikad turbulentnije u novoj sezoni.